Dragi gledalci, vi gledate prvu emisiju serijala intervjua Glas slobode. Moje ime je Aleksandar Raković. Naše društvo je poslednjih godina izloženo jednom ozbiljnom problemu i kako stvari stoje, rešenja nema ni na vidiku. Naime, po procenama Zvaničnog Evropskog zavoda za statistiku, Srbiju na mesečnom nivou napušta 4000 njenih državljana i to je cifra koju naša država nije u stanju da podnese. S tim u vezi, naša gošća je pripadnik jedne generacije koja danas najviše razmišlja o odlasku, maturant srednje medicinske škole u Kraljevu i ne baš sasvim slučajno polaznik jednog ubrzanog kursa nemačkog jezika. Sa nama je danas Aleksandra Mitrović. Aleksandra, dobar dan i dobrodošla. Bolje vas znaš. Reci nam za početak nešto kratko o sebi. Ti si, dakle, maturant, pred tobom su neka od najvažnijih životnih pitanja. S obzirom da sam maturantkinja medicinske škole, ispunjava mi se želja da budem zdravstveni radnik. Sam posao je za mene veoma odgovoran i human. Kao i ostali maturanti, tako se i ja nalazim na jednoj od prekretnica u životu, gdje se jedno poglavlje života završava, a neko novo počinje. I najsrećnija bih bila kada bi ostala u svojoj državi i pronašla posao u svojoj struci. Dakle, uvek se negde provlači to pitanje ostanka u svojoj državi, to je danas vrlo aktualno. Puno mladih ljudi želi da se ostvari u inostranstvu. Kakav je tvoj stav po tom pitanju? Po moje neko lično mišljenje da mladi odlaze u inostranstvo i žele da se ostvare tamo zbog nemogućnosti nalaženja posla, samim tim i finansijske situacije. Dakle, misliš da je taj finansijski faktor presudan? Da, apsolutno. Neka doza avanturizma, žele da obiđu druge kulture, jel tako, da uče od drugih. Naravno da to postoji, ipak je to kod mladih. Navikavanje na drugu kulturu i jezik. Vi ste mladi, lako učite jezike, to verovatno. Pa da, ali ja mislim da se maternji jezik nikad ne zaboravlja, kao i kultura našeg naroda. U sklopu mladih jeste da spoznaju tu neku drugu kulturu, što je sasvim normalno da se spozna kultura zemlje u koju odlazimo ili u kojoj se pak nalazimo. Ali kultura naša se nikad ne zaboravlja. Šta kažu vaši roditelji na sve veće težnje mladih da napuste svoju zemlju? Pa svaki roditelj bi želeo da njegovo dete ostane pored njega, ali ukoliko roditelji nisu u situaciji da obezbede neki život svom detetu, oni moraju da mu budu podrška. I u takvim situacijama podrška roditelja je najbitnija. Misliš da izostaje podrška roditelja kod mladih? Pa mislim da roditeljima ipak nije sve jedno, ali oni moraju da budu podrška u takvim situacijama. A neki osvrt na svoju državu koja ostaje bez mladih, bez stanovništva? Pa nažalost je trenutno stanje takvo, ali se iskreno nadam da će uslovi za život i rad u našoj zemlji biti mnogo bolji, što će prouzrokovati da mladi ostaju ovde, samim tim možda se i neke vrate. Moram da te pitam o uticaju televizije na tvoju generaciju, obzirom da je prisutan utisak da mediji nikada nisu bili uticajniji nego danas. Puno je tih televizijskih sadržaja za koje se već uveliko raspravlja u javnosti da su izuzetno loši. Imaš li ti neki kritički osvrt na te sadržaje? Pa generalno utiče loše na mlade, jer mladi samim tim što su mladi, neiskusni, oni lako prihvataju neke stvari koje nam se nude putem medija. I koje vrlo često mogu biti loše. Da, apsolutno. Mislim da mladima najviše zaokuplja pažnju ono što se najviše, to je konstantno emituje, to je vrsti po TV kanalima. Ta sloboda u izražavanju u TV programima, show programima. Ima i reality programi. Da, to gledaju, apsolutno. Jel gledaju tvoji drugari? Pa to je nešto što nama nameće. Gledaš li ti? Ne. Šta radije? Pročitaš neku knjigu ili pogledaš neki film? Pročitam knjigu. Šta najviše voliš da čitaš? Ruski klasici, psihološki trileri. Šta se više koristi danas, internet ili televizija? Da li više vremena provodite pored nekih televizijskih serija ili gledajući nešto na internetu? Pa mislim da je to internet. Facebook imaš? Da, Instagram, društvene mreže. Je li to jako popularno? Da, apsolutno. To je već uveliko poznata stvar. Da li imaš utisak da neko u tvojoj sredini, pored roditelja i profesora koji definitivno najviše vremena provode sa vama, da li imaš utisak da još neko nešto radi za vas? Neka institucija možda? Mi smo jako mladi da bi se ponekad nosili sa nekim ozbiljnim situacijama u životu koje nam sam život nametne. Bojim se da se omladina javlja tek kada je previše kasno za to.
I trebalo bi o takvim stvarima da se više priča, da se omladina više... Gde bi mogli da pričamo o takvim stvarima? Znaš za neku instituciju koja se time bavi? Čula recimo za Kancelariju za mlade? Ne, čula sam jedino za savjetovalište mladih. Jesi koristila nekad njihovu? Ne, nikada nisam. Da li znaš za nekog koji koristi usluge Kancelarije? Mladi se uglavnom tamo javljaju već kada je previše kasno za njihov problem. Dobro. Da li postoji nasilje u školama? Apsolutno. Koje kategorije? Fizičko? I psihičko i fizičko nasilje. Na relaciji? Učenik uglavnom. Koje su tu grupe ugroženije? Je li to fizički slabiji ili možda neke Da, druge? uglavnom su fizički slabiji. Državne institucije se ponekad takođe bave tim problemom. Da li si čula možda za izjavu ministra prosvete Šarčevića kada je rekao da nekim učenicima prosto na čelu piše mučine? Da, čula sam, jako sam zgrožena. S obzirom da mladi odlaze vrlo često usled nezadovoljstva, da li si u stanju da definišeš to nezadovoljstvo ili ga vidiš više kao skup nekih negativnih pojava koje izazivaju lošu atmosferu? Pa nezadovoljstvo dolazi iz same suštine problema. Velika stopa nezaposlenosti, nerazumevanje ljudi sa kojima radimo, nezadovoljstvo mesečnim prihodom. Sve su to jedne od faktora za odlazak u inostranstvo. Znači, vrlo često se vraćamo na taj finansijski faktor. Apsolutno. Misliš da je presuda. Šta bi promenila možda u svojoj sredini, u svom gradu? Pa čistoća grada. Misliš da je grad prljav? Apsolutno. I uvela bi neke malo ozbiljnije kulturne manifestacije. Dobro, pretpostavljam da ima puno mesta za noćni život, ali kulturni život verovatno trpi, tako? Tako. Imaš li utisak da se mladi bave politikom, da ih to zanima? Mislim da mlade sve manje i manje zanima politika, zato što se politika ne bavi mladima. Pokušava na pogrešan način da dođe do mladih. Puno smo govorili o nekim lošim uticajima. Šta tebe čini generalno srećnim? Mene srećnim čine ljudi oko mene. Ukoliko su oni srećni, bit ću i ja srećna. Ako bi ostala u ovoj zemlji, čime bi se bavila, posao, studije? Voljela bih nakon završenih studija u svojoj struci da se u svojoj zemlji ostvarim kao lekar i nadam se da neću imati potrebe da odem iz svoje zemlje. Ja se najiskrenije nadam. Dragi gledalci, ovo je bila emisija Glas slobode. Sa nama je bila Aleksandra Mitrović. Hvala vam na pažnji i doviđenja.